Scheiße. Posledajte nije predmet, ali je trag alergije koja trenutno traje. I apsolutno, mislim, da pređem na stvar. Ovo možete i da isečete. Ćao, ja sam Marko Mandić, a ovo je moj celebrity ASMR. Utišaj se. Pa jako je prijatno, zato što zapravo baš volim tišinu. I onda ovo je strava. Imao sam priliku da ispratim šta je ovaj fenomen, ali gledao nisam, pomalo mi je jezivo. Iskren da budem. Predmet broj 1. Ubio sam celer. Imam zanimljivu priču. Iza celera. Žena me jedno vreme terala svako jutro da pijem čašu svežeg celera. Što kažu da je zdravo. Mislim, Đoković ga pije, tako da... Ali, jako je teško na prazan stomak ujutru prvo izrokati ovo iskreno neprijatno iskustvo. Mada, ako je po pitanju zdravlja, preporučujem. Mislim da je ovo pijan jako zanimljiv zvuk, sigurno zanimljivije nego kada ga piješ ujutru. Na prazan stomak. Pa, razni su uticaji bili, kao jednog da izdvojim. Ne znam, bilo bi nezahvalno sada, naljutili bi se svi ovi drugi koji ne znaju za mene. Sljedeći predmet. Stvar od koje sam, nažalost, zavistan. Stvar koju koristim više nego što bi trebalo. Mislim da je strava u stvari za ovo, ali nije dobra za moj nos. Zapravo jeste, zato što bez ovoga ne znam kako bi funkcionisao. Ali, da, ne preporučujem. To nije možda gadno ljudima ovima koji slušaju ovo. Možda jeste. Kada smo već kod gadosti, sljedeće nije predmet, ali je trag alergije koja trenutno traje. I, apsolutno, mislim, da pređem na stvar. Ovo možete i da isečete. Ne znam zapravo. Ljudi jesu fanovi ovoga, da li su fanovi da slušaju? Ovo je miks alergije i pljuga. Da, obožavam da kuvam. Jako često to radim. Kad imam vremena, što znači, ne radim to baš često. Ne, šalim se. Obožavam da kuvam. I najviše volim da... Šta najviše volim da pravim? Ne znam, mislim, možda italijanska kuhinja broj 1, pa onda nešto, ne nešto, nego sve što ima veze sa... Previše sam vam u levom uvetu. Sve što ima veze sa mesom. Da, veliki sam mesožder. Slanina se stavi na vrući tikanj. Kada vidite da je došlo već do toga da postaje hrskavija, uzmete obrus neki i sklonite dobar deo masti koju je pustila. Za to vreme vam se špagete kuvaju u loncu. A već ste pripremili dva jaja i jedno žumance koje ste pomešali sa parmezanom i biberom u jednoj ćasi kako se završe špagete. Ali da budu al dente. Znači, još minut pre nego što piše na kutiji i skinete, stavljate
treba da probam da duvam u ovo sir sad. Kapiram da će ovo razbiti koncepciju tišine. Ne, okej. Okay. Ajde da vidimo kako je sve ovo zvuk koje može da proizvede, što će vama perverznjacima biti gotivni. Pa, ništa specijalno, nemam pojma. Možemo na sledeći predmet. Film Veliki
sam filmofil i da, gledam filmove i serije. Mislim da sam, ne znam, pa pogledao sve što može da se pogleda za sada, pa već ono, neke stvari gledam i po više puta. Pa ne znam, ima ih milion, ali jedan film koji je po meni kao underrated, a obožavam ga i preporučio bi svakome da ga pogleda, je Pirate Radio. Da, topla preporuka. Evo, kad smo kod palica za bubnjeve, želeo bih da pozdravim najjačeg bubnjara ikada, Milana Jejinu Jekija. Jeki, volim te. Gitare. Najviše mi prija. Navikao sam na taj zvuk najviše od malena, tako da definitivno gitarski zvuk broj 1. Mislim da nije moja. Ako bude, hoću 4 odjedno. Smo se dogovorili. Hvala. Odgovornosti. Definitivno, to je broj 1, osim što je najlepša stvar na svetu. Stvarno, preporučujem svima. U principu, jako prijatno, sada mi je već možda i previše od tišine koju sam na početku pohvalio. Nova stvar svakako, tako da ne znam, nadam se da sam okej bio. Ako uspete u montaži da izvučete samo najbolje, možda ne bude plam preveliki. Mogu nekim zvukom. Utišaj se.